Gde su bili? Tu su bila dva praseta. Tu? Dva? Dva praseta. Koliko su bila veliko? Pa između 20 i 30 kilo negde, tu je negde. I šta ste osetili vi tu, kad? Pa ona su bila zdrava. Ta, ta. I šta, kad ste prvi put primetili da im nešto? Ali on kaže 14. 14. Da, i onda? I onda je dolazio veterinar i izvršili su intervenciju 14. Im priznanice dao sam sve tamo ovima u veterinarskom inspektoru. A imate još svinje ili samo te dve? Pa imao sam još, imam gore svinjice još. I šta je sad s njima? Pa nema otuđe, odstranjene su. Sve? Sve. Humanitarno ubijanje, utovarene su i odvezene su u stočnu jamu, negde između izvori i Basaru, ja nemam pojma gde. Aha. Pa ne, ja pitam zbog vas koliko je to sad gubitak velik. Pa gubitak država nadoknađuje po njihovim cenama koje su. Sad gubitak a cene je... vi znate kakve su? Pa cene sad kakve su. A tu koliko ste imali? Pa tu su bilo još pet. Još ukupno pet? Ukupno su sedam. U tom delu i u tom delu i ovamo su bili. Raspoređene onako po da. Starosti zbog prostora. Da ima. I koliko su bile velike? Pa ima, ja sam davao njima tamo, imaju kilažu, tačno sad ne mogu da vam kažem, 120, 130 kila, 140, 150, jedna. Ima, dolazili su procenitelji i procenili su kilažu, ja sam zadovoljan kako su procenili. Jesu zadovoljan? Pa, moram da budem zadovoljan, bolje da sam zadovoljan nego da... A kako, šta pretpostavljate vi, kako je moglo se desiti to? Pa nemam pojma, ili sam dodeo ja traktorom gume, pošto lovci gore idu i kaže, viđali su nekog divljeg vepra, ili sam dodeo čizmama, kad idem peške. Od ozgo? Pa to gde nam je to gore džerma, gde su na vinogradi. Pa su išli posle da to gledaju tamo, je li bilo od divljih svinja koje su zaražene gore? Ma ja nikad u moj vek nisam video divlju svinju, video sam gde riju i gde se kupaju, ali svinju ko svinju nisam video. I koliko će to da izađe? Pa gledam. Kako je vaš gubitak da ste vi to prodali, recimo? Ne bih. Sedam svinje? Ne mogu ništa da vam kažem, dok ne zvanično nemam zapisnik koliko će sve to da se nadoknadi. Toliko je muka bila, čuvate, hranite? Čuvam, hranim sad. Pa najveća muka je problem što će sad da bude zabranjeno da čuvam tu. I da će objekat da su tu i prazan. I oni su vam to dezinfikovali, šta su radili? Sve je tu izdisipikovano, nije njihovim sredstvima, disipikova je ulica od tu od staju do malte ne do sredinu tamo do komšije. Izdisipikovano svuda gdje sam se ja kreto i sad vidjet ćemo šta će dalje. A imali komšije da čuvaju? Komšije čuvaju, kod njih su samo vadili krv. Kontrola sam. Da, i popis je urađen u celo selo. Cijelo selo? Da, e sad. A imali knjivčanje, čuvaju li svinje? Pa ima, čuvaju, svako čuva za sebe, neko čuva i za prodaju, ima i farma. Niste očekivali ovo, to je šok? Pa to ni slučajno šok, totalni šok, kako je očekivao, tamo su stigle već za prodaju. Šta imate osim svinja još? Pa imam još dve krave kokoske, golubovi, zečevi. Zemlju nešto radite? Radimo oko 3 hektara, brade. A koga imate još? Imate li pomoćnike? Pa imam dva sina još neoženjena i to je to. Hoće li oni da pomognu da rade? Pa pomažu. E, muči se čovek, radi, radi. Mučimo se, radimo, gradimo. Šta je tu, je to. I kad ih uzeš? Pa sad datum ne mogu da vam kažem. Mislim da je subota. U subotu? Da. Prošlo? Sad u subotu. Sad u subotu. Da. Jesu ih tu eutanizirali ili... Tu. Tu su ih špricali? Došao je prevoz, utovareno su i odvezeno. Kao da vam od srca iščupaju nešto. Teško je to? Pa teško je što da se radi. Kako beš ime i prezime? Marković Topić. Vi ste radili u Polt. Da, sećam se ja vas.
Sećam se i sa malog futbola. Jeste, jeste. Milčanje. Ivin i Jada i Paunovi memorijali. Ma sve. I osvajači i Paunovi memorijala i rukometni klub smo osvajali. Da, da. Kažete mi šta posle toga kad? Pa posle toga čekam da vidim koliko će zabrana, pa ću da obnovim ponovo. Hoćete da obnovite ponovo? Hoću da obnovim ponovo krmače, ako bude duga zabrana. A šta ste imali? Ove su tamo dve po 20-30 kilo ovamo? Pa tu su po 120-125-130 kilo. Krmača sigurno. Jedna je tu negde oko 70 i krmača s prasnima je pobacila. Dobro što da niste klali. Jeste planirali da koljete? Pa planirao sam, ali kasnije ja koljem po potrebi, kad imam mesu zamrzivač, to da koljem bez veze da stoji.